Prvo zadnju strofu. Keller. Ko je onaj čovjek tamo? Jedna zaruzela partizanska puška. Nekada je on ovdje bio vlast, pa još uvijek vjeruje da je cijelo selo njegovo. Jara, ostavi taj spisak, ovaj ti je došao kao poručni. Misliš da neću da ga slikam? Sedi! Vidiš da je taj lud. Samo se vi spremite. Ima li ovdje još mjesta za nekoga? Tesno je. Ali ako se već guramo, dobro znamo s kim smo. Izvolite. Hvala, kad sam na poslu ne pijem. A šta ti to kao pa radiš? Mi smo sa televizije, pravimo emisiju o bivšim borcima. Kao i preko, čaj. A o živima ili o mrtvima? O živima, naravno, zato sam i sela pored vas. Onda se ti, devojčica, zabunila. Ja bih ipak da vam postavim nekoliko pitanja. Mogu biti i neugodna. Mogu ja neugodno i da odgovorim. Znači, može. Tišina, molim vas, tišina. Tišina! Mir! Tep ide. Da sklonimo rakiju. Bolje skloni ovog što mi sije u lice. Kad sam bio za slikanje, niko me nije slikao. Šta će vam sad ova zajebancija? Nas interesuju sudbine ljudi iz rata. Vi ste bili borac? Ja sam i dalje borac. Pitaj ga nešto neobično. Rekao sam da ugasiš to čudo. Gasi to. Gasi, imam lenu. Jel može? Probaj. Nije loše. Kad bi ti ispričao što sam ja uradio, mislila bi da sam lud. Sazidao sam jedno groblje u Nevremu. Bila mi je žao nekih mojih drugova što su izginuli. Znaš, potucaš se kroz život, pa se potucaš i kroz smrt. E, nije pravo. Sve je to ostalo bez imena. Bez imena i razbacano.
Odveži mi to. Tu su sva dokumenta. Išao sam po Slavoniji, išao sam po Bosni, išao sam čak gore prema Međumurju. Keller, naplati. Obigrao sam ceo Srem. Uzmi koliko košta. Obigrao sam ceo Srem dok nisam našao nekome kost, nekome šakog peska tamo gde je otišao u param parče. Znaš, i sazidao sam takvo groblje. Lepota jedna. Da se naježiš. Svakome krst. Na krstu petokraka. Ime. Ma šta mu rade je... Ajde samo. Mi... Kad je sve to bilo gotovo, dođu neki moji ljudi iz ovog mog saveza boraca i dovedu vajara. A vajar, jebem ti godinu, ja ne znam kakvi muškarci prave te vajare. Prvo što mi je uradio, počupo mi krstovi i navuko 3 kamiona šodera. Pođi sam. Evo ti, kao roštilj, tačno da pečeš jaganjice. E sad ti meni kaži, kako će neko kroz 150 godina ili kroz 500 godina znati na što su ličili partizani? Na ovo njegovo? Čekaj, druže, da li biste sve ovo ponovili? Nisam vas uhvatio. Zašto uhvatio? Je li drugarica? Možeš li ti da ostaviš na miru ovog čoveka? Druže, mi ovde radimo. Radi ti sa svojim tatom, znaš? Bešite! Nemojte vi s njim da se sprdate, pičkali vam. Ma ko je vas nešto pitao? A ko tebe nešto pitao? Slikaj ovo, da ti dokument! Slikaj! Singer, kreni od 22:40. Kad bi ti ispričao šta sam ja uradio, mislila bi da sam lud. Sazidao sam jedno groblje u nevremu. Bila mi je žao nekih mojih drugova što su izginuli. Ko je tebi uopšte rekao da snimaš Baju? Baju? Meni su rekli neko drugo ime. To mu je partizansko, konspirativno ime. Jesi ti video ceo materijal? Video. 4 puta. I šta tu nije u redu? Gde ti je spisak? Ja ti o njemu nisam dao ni jedan podatak. Dobro, valjda i ja imam pravo da odabiram ljude. Da, ali ne u kafani i ne čoveka koji stalno nešto gunđa i prigovara. Dao sam ti da praviš reportažu o sećanjima ljudi iz rata. A ja sam pravila reportažu o lovu na lavove u Africi. O borcima iz pozadine. Deci, starcima, ženama. Znam. O malim ljudima koji nisu hteli fotelje, nisu pravili karijeru. Niko od nas posle rata nije išao da pravi karijeru. To se tada, draga moja, zvalo zadatak. A ti od svog zadatka šta praviš? Rekao sam da ugasiš to čudo. Pre svega, ne možeš ti meni kroz tamo nečiju pijanku da slikaš vreme. To su ljudi koji su stvarali jedno doba. Varaš se ako smatraš da je to bila pozadina. Varaš. To je isto bila prva tranšeja, prva linija borbe. Rat nisu samo odredi bitke ili ofanzive. Ceo je narod bio vojska. Mogla si da odeš u bilo koje selo tog Donjeg Srema, ali ja sam te poslao u moje rođeno jer tamo ljude najbolje poznajem. U toj ravnici je bilo drugčije. Tu između Save i Dunava fašizam je upadao kako je hteo. Tada nije bilo vremena za flašu, za rakiju.
Zato hoću da mi daš ljude iz te ravnice. Hoću širinu tog naroda. Pronađi Marka Pantelića, mog školskog druga. Igrali smo se zajedno u prašini, ali smo zajedno i odrasli kroz taj kvrgavi rat. Reci mu da ga je pozdravio Sreja i da sam rekao da ti sve ispriča o crkvi. On će to već nakititi, vidjet ćeš, umetaj. Ušao je u čitanke, postao živa legenda, herojčina. Nađi Anđu, našu učiteljicu iz partizanske škole, pa ćeš i sama shvatiti zašto smo svi brže sazreli. I Jovanku, Markovu majku. Ratna karakteristika, samopregorna, pravična, organizovana. Kroz celu borbu prošla sama sa četvoro dece. Radmila! Rado! Rado! Šta ti to radiš? Tetka Jovanka, jel može kokoška da snese mučak? Može. Ako se iz ti mučkova posle izlegu taki ko što si ti, Sreja i moj Marko. Aj nos ovo materi. E, moja Jovanka, šta bi mi bez tebe? Aj čuti. Hvala ti ko sestri. Samo nek smo živi. Pusti. Ajde, jeste se postrojili. Tu smo, šta nas postroja? Ja postrojavam, vidi pola ste, o, poprosipali, Bože, drži ovdje. Evo i tebi mleka, moraš da piješ mnogo mleka, da porasteš, da budeš kao tvoj otac Bogdan. Što više piješ mleka, nećeš biti partizan. Evo i tebi da porasteš. Sačuvaj to za ranjenika. Gdje ti je deda Vesa? Otišao da sačeka Luku, kaže da ste se dogovorili. Ne, Baja. Njega ne možeš uzeti. On je mali, neka se igra. Njega mi ostavi. Vidiš da mogu da stražarim na tornju. Njemu je učiteljica rekla za mene. Kad može Sreja, mogu i ja. Kuš. Prosti slame pod konje. Čini da smo i mi imali jednog renegata, kralja Aleksandra. On nije bio renegat, nego regen. To mu dođe kao kalfa za kralj. O, zdravo, kontrolor! Slušaj, Gavro, nemoj me zajebavati. Ovo neko mora da radi. Samo ti izvršavaj. Jesi sve zapisao? Dopiši još jedan kazan. Dodaj čašu. To je primljeno. Kači, zaista si majstor za prepeku. Ali o teoriji pojma nemaš. Od svojih predavanja, Mile, on pola ne razume. A drugu polovinu prespava. Uvatio sam te preksinoć. Jesi glavat i jesi radio u Češkoj kod Škode. I štrajko, ali šta će ti, brate, te stranske reči? Renegat. Jer šta ti to? Nek ti objasni drug iz višeg rukovodstva. Renegat. Ma ne moram ja tebi objašnjavati svaku reč. I nije to najvažnije. Nema revolucije bez diktature. Razumeš?
Je li tu u vezi sa Lenjinom i onim Kautskim? Dobro pamtiš. Lenjin je to Kautskog proglasio kontrarevolucionarom. Zato što je Kautski zastupao da diktatura proletarijata nije potrebna, kad već postoji većina. Na to je Lenjin njemu? Da je potrebna. Zašto? Da bi se slomio otpor buržoazije. I? I da bi... Da bi? Da bi? Pa da bi... Da bi ulio strah u reakcionare i da bi nasilnim putem mogao da uništi svoje protivnike. Ha, Siniša, evo ti ceo saklik. A zaslužio? Istavljaj! Ajde, daj vodu ovamo! Razgrci vatru! Razgrci vatru! Sip, sip! Gavro, gavro, ne možemo zagorelom dudarom borcima da peremo rane. Pa ko je zagorelo, ode ja baji na raport. Ode. A tebi jedinom u selu dosadno, jeli? Bogoljubu. Kaži, Baja me posla da odsviram 3 kubika. Dakle, ovo. Doneli noćas. Večeras ide za Frušku goru. Bog te materi, pa ovo prava. Zatvaraj. Pa stani da se još malo nauživam. Narađenje zršenje. Iz opasne zone! Jel, Srejo, kako si ti ono kazao? Ako ide od Jamurina, onda koliko puta? Pa to ti je bar lako da zapamtiš. Znaš gde je sever, gde je jug. Znam gde je istok, gde je zapad. Pa da, i onda ideš redom. Ako naiđu od severa, zvoniš jedan put. Ako naiđu od juga, onda 2 puta, a ako naiđu od Đurićevog vinograda... Uf! Čuvaj! Bomba! Bombe u zaklon! Na, evo ti bombe tvoje. Ti ćeš nas.
Tvoja je druga bomba, ma. Tvoja druga je bomba, ej! Joj! Hoćeš ja se izganjati, je? Dosta, dosta! Jel sreo, a kako da zvonim ako padnu ovako? Ko Milan s neba? Pa to je bar lako, tako ima zavrneš ruku ovako i teraš joj! Tako kuriću. Joj! Kad voliš jaja, budi petao, kukurići! Oću, ako vi kukodačete. Kukuriku! Kukuda! Kukuriku, kukuda! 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 Kukuriku! Kukuda! Kukuriku! Kukuriku! Gotovo je. I ovi su na drumu završili. Koliko ste prokopali? Dobro, preko glave. Kopali smo na stepenice, da se zaglavi. Sve je raspašeno. Ne može proći tenko uda da je bog. Vas dvojica, pod kanal. A vi ostali, do sutra voljno. Čija je motika? Moja. Joco. Možeš da javiš ocu da smo na dva mjesta prokopali i da je u jamurine voda puštena. Sa dve strane smo, znači, mirni. Ja ne mogu. A nije nisam umeo. Da ves? E, ajde še nam. Ajde. Evo, počneš ovako. A duvaš im pravo lice. Fašista odmah misli da si tuberkulozan. I puste te. Sve beže od tebe. Šta si krivci? Hoćete da vam dam poštedu? Vežbamo držanje pred fašizmom. Kuriri mora da znaju i takve veštine. Dojahao je malo pre. Boja, da ti kažem. Kaži ti meni šta je sa zamenom. Ćute. Ćute. A iz komande mjesta javili da noćas moramo preneti sve što imamo. A mi tako dobro sakrili da ni sami ne možda pronađemo. A ti, deda Veso, do sedmice sve to prepakuju, a onda kako vam bude? Bogoljub je završio u jamurinama. Ajmo. Kaže Jovanki da je ona sve pokupi i preda. Tako je naređenje. A ti mali se odmori. Ali konja ne raspremaj. Možda ćeš noćas bekrijati po selima. Nemoj tako da čupaš. Dobro, dobro, neću. Vi iz partizanske škole niste kao ostala deca. Morate biti uredni za primjer. Pa i vi koji niste u školi treba da ste primjerni. Šta ti mami stalno čitaš litanije? Ne kaže se kod nas u školi litanije. Nego čitanje bukvice. E, nije bukvice. To je čas drugarske kritike i samokritike. Budite vi, deco, srećni da uopšte idete u školu. Pogledaj se. Što sebe malo ne urediš? Thank you.
se otac vrati iz ropstva, ja ću prvo iz ovog sela otići u rumu kod frizera. Dobili smo mlijeko za doručak, a ti odločaš u vodu. Si bolestan? Pusti ti mene. Imam ja da obavim jedan zadatak pre škole. Kakav? Tajna! Sreća, Nat Kuso! Kako ide? Ide, ide! Ko trljas! Hoćeš ti ovo da ogoriš? Biće, biće to zapečeno kolonac. Što ti bazu kopaš danju? Da te vide? Ko da vidi? Ptice? Avioni? Bog! A u selu smo svi rod, jedna familija. Dodajte. Koliko ima žita? 6 metara iz jovici. Dobro, tu ćemo onda smestiti i žito od jele oblakove. Bolje ti meni smesti ovde jelu mesto žita. Nje? Nemaš ti zube za nju. O jelo, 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 o jelo, jelo, jelo. O jelo, jelo, jeleno. Ajde. Pali! Šta rade? Šta ovi rade? Nemoj da se uzbuđuješ. Pa samo ti džonjaj. Uživaj. Nećeš više tu ući. Ne smeš više ni jedan put da je udariš. A što se tebe tiče, moja žena? Mene se tiče tvoja baza. Streljaću te. Nemaš ti prava ako si komandir sela da ubijaš kako voliš. Prvo sastanak, pa diskusija, pa zapisnik. Baja! Odi ovamo. Sedi. Mi smo se drugčije dogovorili. Oni prolaze. Svakog mjeseca, svake nedelje smeštaš mi ovdje druge ljude. Odgovaraš mi za petoricu. Ona mora da zabrlja. Žensko je! Ljubomoran ćeš biti kad prođe ovaj rat. Šta je? Ovo je naša stvar. Nije istina da je vaša. Tu se o mom poštenju radi, a ne o tvom. On njega stalno nabeđuje. Ona čuva. Ako verujemo mi njemu, neka veruje i on nama. Ja sam oženjen, ljudi. Ovu četvoricu možeš da ostaviš. Ali ovog gavrana... Vodi! Vodi! Ako ti misliš da je sve to istina, a da nisi izmislio u toj tvojoj glavurdi, hajde da napravimo sud. Pa da pozovemo cijelo selo. Da pukne bruka i van kuće. U ovoj situaciji mora negdje da pukne. Ili u selu, ili... Iza slame. Ti, majstora, gledaj svoja posla. Ajde. Ljudi te čekaju zbog brošura. I vas trojica, drugovi. Zovi ženu. Neću da se objašnjavam sa budalom. Prebaci ti mene u neku drugu bazu. I treba da te prebaci. Slušaj, ako ja budem koga prebacivao, onda ćeš to biti ti, Mrkšiću.
Izlegli se. Možda sam ja tebe, Anđo, izmislio. A da su te smestili u neku drugu kuću, ti... Znam, znam. Sreo bih neku drugu devojku. Kada bih ja bio učitelj, moja deca ne bi učila ni račun, ni istoriju, ni zemljopis. Samo bi crtala tebe. A boje samo plavo. Prozračno. Ja sam molila Baju da me pusti, ali ovde se čuva svaki čovek. Da sam na tvome mestu, ja bih to njima rekao otvoreno. Na sednici. Valjda u ovom ratu postoji neke ljudske stvari. Sretnu se tako dvoje, a oko njih samo smrt. Kada budu verenici? Kada imaju svadbu? Nemaju vremena ni da se svađaju. Nemaju vremena ni da ostare. Njihov dan vredi kao godina. Godina kao čitav život. Jesam li ja dovela ovamo ovaj rat? Ko je zvao ovamo ove Nemce? Kad se ovo završi, misliš li da ću ja imati neku drugu mladost? Anđo! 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 Prihvati ovu vodu. Smiri se, Branko. Smiri. Pomozi mi. Moram u školu. Deca me čekaju. Sad ti, čuvaj, sad ćete vi da vidite kad ja pustim svoju vodu. Oho, jednaki su! Ma jesu! Aj sad ti, Mila! Milane! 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 Ja sam ovo čekao celo jutro. Ti ceo bunar popio. Idu na Visavu. Skloni, za što to radiš? Pravim poplavu. Gotovo merenje. Prvo sebi meri. Dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaj. Kad sebi meriš, grčiš nogu, pa ispadne da je više. Ispruži prste. Ako hoćeš, ja mogu da pišam još jedan put. Još sto puta. Još sto puta. Deda Veso! Taj! Dođi vam! Ali samo nas dvojice, evo neka tvoj deda bude sudija. Jeste svi pišali? Jeste! Pa koji je najdalje? Pa ja. E, deco, da ja vama kažem o tom vašem pišanju udalje. Kad sam ja bio mali, ko bi, ja sam pišao u vis, tako? Preko drveća. Pa šta je ovo? Jesi čuo? Ceo dan piješ tu vodu, a nemaš pojma kako se piše. Ovo je pišanje iz malog mozga. To je meni od mog strica ostalo. Poznam ga ja. Nemoj da ja sad opet pustim svoju vodu. Šta si ti mešaš, poplao jedno. Jeli? Grčim nogu. Marko! Marko, vrati se! Odgrizi mu ovo, Marko! Marko! Ne daj se! Ne daj se, Marko! Marko! Ja ubiću ih. Marko! Marko!
A i ti, deda Veso, mator čovek, se igraš da čurlijom. A? Odbornik. Pa, ja sam teo da izmirim. Na puna! Tuče, šreja, tole, to je drugarstvo, na buna! Ajde, drugarstvo, loše dovara! Na buna, ne ideš tamo, sve u kakaj! Daj peškir dino vam! Držav! Daj me vam! I ja pokažem. Drži sad u teteru. Evo! Ajde! Ovam kraju! Teo bi na crk, na straž! Ovamo, piša u prašinu. To će daj! Lepaj! Znači, znaš, vidi kakve sam u ruku. U školu odmah da idete, se čuo? Šta je? Ja te škirovam pa škaš. Hej, u školu! Sebe! Da ću ja vama pišanju prašim. Ajde. Ajde u školu, inače će biti batina. Ajde. Pa ti znaš ko u školi nema batina. To samo rade fašisti. Fašista! Fašista! Jesam li vam 100 puta rekao, bluze na bluze, košulje na košulje, a one stvari na one stvari. Ajde, da trpam ovo kola. De Šnajderka, stavi mi ovaj džak na leđa. Ajde, polako ćemo s ovim da se ne razbila. Čekaj, pomozi mi, ovo sama ne mogu, ajde, čekaj, ajde, jaja, da se ne bi razbila, daj ovo. Pase na jaja, stvarno, pase, polako. Nazad, nazad. Ne može stati, nekaj. E sad možeš ode u između, nego ovako, ovako. E pa ti vučeš, bogati, kao da sebi nosiš. Vojska je to. Nikad dosta. Znaš šta ću ja, Šnajderka, da uradim kad se ovaj rat završi? Dići ću velik spomenik na vrh Fruške gore. I to lep kamen ispisan mojom rukom, pasulju i kačamaku. On nas je održao. A umalo da zaboravim, idi mi zovi Ljubicu Cvetić. Ljubice! Ljubice! Sremački smo mladi partizani. Dobro, bogami. Joco. Ko je danas na tornju? Ja mislim Sreja i Bora Šuć. Nema da se misli, ima da se zna. Ja znam sigurno da je Sreja. Idi do crkve i proveri ko stražari. Ajde. Čuvaj. Dobro. Jel ti to nas opet probaš? Ko se jednom opeče vruć krompir, taj posle u njega duva i kad ga iz zemlje vadi. I zapamtite. U ovoj našoj borbi svako je svakome učitelj. I ovo je škola. Mi stari od vas ništa ne krijemo, je li tako? Jeste. Je li vas Anđa učila o držanju pred neprijateljem? Jeste. I? Ja i Marko smo dobili trojke. Čuti. A ja dobio peticu.
A što si ti dobio trojku? Ja je rekao da bi se pre neprijateljem sakrio. Lako je kad se sakriješ. A kad bi te uhvatili, jel bi odao? Ne bi. Ne bi? Ne bi. Dobro. A uzmu recimo pa ti uvrću ruku, lome. E ako bi mi ruku, ne znam. Zašto ne znaš? Zato što ruka boli. A boli, boli. Eto vidiš kako ne misliš. A znaš da fašisti nemaju milosti. Iako odaš, opet si gotov. Zato prvo lupi neprijatelja po glavi, a onda razmišljaj koliko hoćeš. Je tako? Jeste. Da li ste nabajali da su ti na početku rata kidali komad po komad ruke, pa opet ništa nisi odao? Ko ti je to rekao? Evo vam učiteljice. Ajde, dok sam rekao čep, svi da ste u učionici. Koliko ih imamo? Preko 60. Brava avijacija. A kako mu to praviš rep? Treba da bude rasčepljen kao kod laste. Kad pada da se ne vrti u krug. A ja video, Marko pravi nekako ovako rave. Pa onda malo savije, pa leti ovako. Evo, deco, to je ta mapa Evropi koju vam je drug brat nacrtao. Sada se tu lepo vidi koje je sve zemlje fašizam pokorio. Marko, pa zar tebe ovo ne interesuje? Pa neće ti ništa paliti da znaš gde je Poljska, gde je Rusija, gde je Francuska i gde su saveznici. Mene je učiteljice najvažnije da znam gde je Ruma. Kakvi saveznici, kakva Rusija? Ruma! Ima ovdje i Ruma, sigurno. Ovdje je Jugoslavija. Otprilike ovdje je Beograd. A ovdje Ruma. Znači, učiteljice, mi smo u sred srede. Pa nismo baš u sred srede, ali smo zato slobodna teritorija. A to su ove bele površine. A sve ovo crno je fašizam. Ali se taj nagrabio. A gde je Nemačka? Pa sve je to Nemačka. O tome baš sada i govorimo. Ma ja pitan gdje je prava Nemačka? Evo je ovdje. Ovo najcrnje. Ja ću učiteljice kad porastem ići u školu gdje se crtaju mape. Crtat ću samo takve mape gdje na svetu ne postoji Nemačka. Pa kad dođe sloboda, Nemačka neće više ni postojati. Postojaće. Samo će to biti neka druga Nemačka, deco. I u toj zemlji ima ljudi koji se bore protiv fašizma. Fašizam nije narod, fašizam je bolest. Mora biti da u toj Nemačkoj i nema dece. Da neko od njih ima dece, ne bi pucao u nas. Deco, ja ću vama sada nešto da obećam. Jednoga dana kada dođe sloboda, mi ćemo svi zajedno nacrtati veliku mapu sveta u kojoj neće biti rđavih ljudi. Svako će biti dobar, svi će imati sreće i svi ćemo biti lepi. Učiteljice, hoću li ja onda biti lep?
Ima da nam kažete gde su partizani. Inače ćemo vam jezike povaditi. Ja lično ću da iščupam jezik kleštima! Ja sam siguran da ćete vi progovoriti. Ovo je već bio naš pacijent. Celo selo, ovog puta vam je svima došao kraj. Gospodi pomiluj, gospodi pomiluj, gospodi pomiluj. Amin. Gde je tvoj muž? Gde je tvoj sin? Gdje su ostali muškarci? Ma jeste li se vi ovdje svi sami od sebe napravili? Gdje vam je učitelj? Ko izdaje propusnice? Ko određuje straže? A? Ko je glavni u selu? Ko? Ako mi kažeš gdje su sakriveni učitelji, ja ću te pustiti da odeš. I neću nikome reći da si mi ti to rekao. Hoćeš da ovo uradimo tvoje majci? Gdje su partizani? Gdje je učitelj? Gdje su izvidnice? Gdje su javke? Opet si se izvukao, deda Vesu. Šta kažeš? Nemoj. Ovo mi je crkveno i mrtveno.
Aber meine Herren, was brauchen Sie hier noch Lebende? Sie halten sich nicht an den Stiel. Sie werden gestatten, dass meine Leute jetzt ihre Arbeit tun. Ovaj mali neće da kaže ko je. Koga poznaje? Znači nije iz ovoga sela. Znači pao je s neba. Odi ti s Čikom. Ti si Čikin anđeo. Ti znaš kako se pada s neba. Gore s njim! Druže Marko, onaj dečak koga su fašisti izneli na toranj zato što nije hteo da oda partizanske baze i učitelje. Kako ste se osjećali kada ste se nalazili u vazduhu u rukama ustaše? Oči u oči sa smrću. Možda je to i tako. Nismo mi deca nikad ništa odavali, a znali smo naravno da smo sve znali. I vidjeli i pomalo učestvovali. To je trajalo mesecima, godinama, oni su dolazili i upadali. Jedan put, taman Janjin bataljon otišao iz sela, nije valjda prošlo ni dva sata, žena bila komandant bataljona. Kako su nas iznenadili, pohvatili nas devet, a mi se zgledamo i ko po komandi počnemo da ih lažemo. A šta se tačno dogodilo na tornju? Nosili me na toranj, čudno mi čudo, u drugim selima bacali su sa tornja. Evo, mala od ove Save Trkuljske i susjednog sela, dete nije imalo ni 3 godine. Ma šta ja imam da kažem? Jer vi znate koliko ljudi toga dana poginulo? Sve moji vršnjaci. Goreli su na penđarima, vatali za nož. Nas interesuje u stvari kako to da vi niste odali. A mene u stvari interesuje što mi nisu ocikli moje levo jaje. Što se smiješ? Pa ja vas ozbiljno pitam. Pa ja ti ozbiljno kažem. Ja, ovo ćemo morati da ponovimo. Ovo se seče. Ono na veliku moju sreću nije odsečeno. I sad ja treba ozbiljno da vas pitam kako to da se niste plašili. Pa ko se nije plašio? Šta je tebi? Da sam ja tada bio i neki čovjek. 35 kila mesa, ništa. A kako to da ipak posle svega niste otišli negde dalje? Gde dalje? Na školovanje, u grad. Na neki visoki položaj. Vidiš ti ovu visoku fotelju. Ja jedan, kažu novine, ranim 13 Jugoslovena u prosjeku. Kroz ovo čuda prođe 48 metrički centi žita. Pa ko ima veći položaj od mene? Hruška Gora, pa ja. A kako to da se vi niste dalje školovali? Ja sam drugi morao da školujem.
Prvo mi je mati Jovanka osnivala zadruge posle rata. Pa daj teraj tu zadrugu. Pa onda najđe otkup. Ti si čula za otkup? Da. E, a ja Skojevaca, znaš kako je ono vreme? Prvo Skojevac ili kandidat partije. Pa dok uđeš u partiju, joj, da se oteliš. Nema na lepe oči. I šta je bilo dalje? Nema dalje. Kod mene ima samo bliže. Odem u vojsku, pa se oženim, pa ne mogu i da učim i da pravim deca. Evo, ovo je naša nova škola. Vidi kako sad izgleda. A ova mala fabrika ovde? Koja? A ovi svinci? Ranim jedno 27 krmadi. Sve crni fajfer. Slanina košak. Zato je valjda i bilo para za kombajn. Pa ima para i za kombajn, i za traktor, i za kuću, i za decu. Samo treba raditi. A kooperacija? Sa kim? Sa zadrugom. Udružen ili neudružen? Važno je da to što si stekao nisi ukrao. Mi Pantelići od uvijek smo bili radan svijet. Ili smo ratovali, ili smo orali. Imate li vi dece? Radio sam ja na tome. Imam tri sina. Nikako da mi se zalomi žensko. Dvojica su studenti, a najmlađi završio srednju poljoprivrednu školu. I on će doći na zemlju. Da vam pravimo leba i preko leba pogače. Jeste li vi ikad poželjeli da živite drugčije? Sve što sam poželao, to sam doživio. Bio sam tri put na moru. To nisam mislila. Jeste li vi možda... Nisam ni ja to mislio. Slušaj, ti meni čas ti i čas vi. Hoćemo mi da se dogovorimo oko toga zivkanja. Marko, ovo je javnost. Moram da budem zvanična. A jel? Znači zvanično? Mm-hmm. Zvanično mi se ne poznajemo. Slušaj, nikad ja ne bi radio to što ti radiš. Ideš od jednog do drugog, potraš to tvoje buzdovanče pod nos, pitaš kako radiš, zašto radiš, kome radiš. Izvinite, druže, molim se. Jara, jel ti praviš intervju ili se zezaš? Šta radiš? Pakujemo se, pakujemo se, eto to je. Meni je bilo lepo. Idemo. Jel možda pade jedno slikanje? Hajde. Samo malo. Hajde, čekaj, gdje ćeš? Jel on? Hajde, ja ću ovdje, ja ću ovdje. Pazi sad kad se udrvenim. Nećeš, hajde zagrlim. Pa zagrli ti mene. Hajde. Pica. Dobro. Još jedno. Još jedno. Uzmimo adresu da mu pošaljemo slike za uspomen. Ima, piše moju adresu. Koji piše? Pa Sreja, tvoj urednik koji te je poslao kod mene. Sreja piša. Sreja piša. Nisam znala da ga zovu piša. A zašto piša? Pa kad smo bili deca, on je imao najduži šor. Ma nije ruga, je. On je to držao kao čast. Kaži tom tvom uredniku, tomom Sreji, da je u nedelju ovdje partizanska slava. On to već godinama zaboravlja. I neka zove Milana. On je još veća buđa. E, ta je to što ti kažeš pravio karijeru. Izvoli. Fino, da te upoznam. Ovo je Milan, moj drug iz detinjstva. A, vi ste onaj Milan što se gađa mućkovima. Taj sam. A, drago mi je. Takođe. A vi ste ta novinarka, jeve? Koja ore po našem selu. Zvao me Sreja da gledamo. To sve naši ljudi, Boga. Da, da. Skoro familijarna televizija. Familijo, dođi. Milane, izvini. Vidi, ja sam sve to pregledao. Od Baje si tamo napravila karikaturu, a od Marka praviš pastoralu. Jean-Jacques Rousseau! Meni je to i dalje sve bez glave i bez repa. A ja mislila da sam zagrizla u najpošteniju stvar na svetu. Ne postavljaj pitanja na terenu za koja se nismo dogovorili. Imam li pravo da se dokažem? Pa imaš, ali onda idi pa piši pesme, a nemoj da se baviš ovim poslom. Evo vam za uspomenu i dugo sećanje. A vidi njega. Ništa se nije promenio. Boga mi, izgleda kao da nam je mlađi brat, a ne školski drug. Sigurno kad ne guta smog, ne jede pesticide i nema mlađi saradnike da ga zezaju. I ne vitla maloletnice, nije satir. Dobro. Ima kombajn, kuću, lovu i baš ga briga. Mhm. I vešto je izbjegao da mi kaže zašto ga nisu bacili s tornja. I vi ste bili tamo? Imate li vi neku verziju? Opet ti postavljaš pogrešno pitanje. Slušaj, devojko, za mene postoje samo čitanke. Tamo sve lepo piše. Je li tako? E, pa poručio vam je taj vaš Jean-Jacques Rousseau da je u nedelju u selu partizanska slava i da bi bio red da navratite i u taj deo sveta.
Stvarno bi mogli da odemo sreda, a? Od kad nismo bili s robotom? Daj da vidimo. Imaš olovu. Šta ti radiš u nedelju? Slikam borce na slavi. A, ti se namestilo da biraš likove koliko voliš. Dakle, Milane, mi smo u nedelju... Okej. Čini mi se da bih i sad mogla sve da ih prozovem ovako, na pamet. Mnogi me i sad obilaze. Neki mi pišu. Razglednice. Misliš ti da bih ja izdržala da živim, da nije bilo njih? Ne, ako vam je neprijatno o nečemu da razgovaram, mi ne moramo. Svemu ja mogu da razgovaram. Samo šta sam ja, ko sam? Jedan običan partizanski učitelj. Penziji. A tebi baš to treba. Mislim da da. Znate šta? U početku uopšte nisam imala sluha za ovu temu. Čak sam i uvredila jednog čoveka. Znaš, kako da ti to objasnim? Ima ljudi koje ne treba vaditi iz njih samih. Ta je dosta pregrmeo u životu. Izdržao ono što ni gvožđe ne bi izdržao. A zašto ste vi ostali sami? Zašto se niste udali? Pa dobro, Anđo, dokle ti tako misliš? To će biti na dnevnom redu dok se ne reši. Slušaj, svi smo mi pročitali tvoju molbu. I zaključili smo da je tvoj zahtev nepravilan. Kako nepravilan? Pa ja ne tražim da odem u manastir. Ja samo tražim da me vratite natrag u brigadu. Da se borim. A šta mi ovdje radim ako se ne borimo? Bože, Anđo, pa ko onda hrani, peri i popunjava tu našu vojsku? Ima tamo i boljih mitraljezaca od tebe. Kad ste me povukli iz Bosne, ja sam toliko želela... To je bila kadrovska naredba. Svi učitelji su povučeni iz jedinica. Smešteni ste po selima i mi vas obezbeđujemo. Tebi je pripalo baš tvoje rođeno selo. Hoću da budem ponovo borac. Borac, jeli? A ovdje si komandant čitav jedan četiri ljudi. Gdje su deca? Ali kakva? Bože, Baja, kako ti mene ne razumeš? Meni je ovo životno pitanje. A zar ja nemam prava na obične ljudske stvari? Našla si koga da pitaš za obične ljudske stvari? Pitaj ga onda gdje mu je i oca. Pitaj ga kako mu je ubijena žena. Kako su mu izgorela deca. Pitaj ga koliko ima ruku.
Vi ste me izabrali. Vi me možete smijeniti. Možda mi možemo biti prgavi ljudi, ali jedno znam. Više nismo pojedinci. Dogovorili smo se da će svako donositi svoj teret i svoju odgovornost. Zato ćeš ti ostati ovdje i dalje nam učiti decu. Drugovi su spremni. Čekaj. Se dete, viš da imam preča posla. Prešte se! Bravo, došlo! Ajde, zdravo! Što je što ne možeš ti jasno? Evo, svi imam i odbornici. Ja sam sve ostavila. I geštetner, i mašinu, i farbak je tamo. Čuvaj to. Ne brini. Samo ti s mirom ide. Kad stigneš u odat, pozdravi Nikolu, izljubi ga i predaj mu ovu. Ne brini. Živ se izra, radio kuće. Ajde, probaj malo, udara, ali naš. Meni je ovdje ratni raspored. Thank you.
švapski pilićar. To je njihov izviđač. Kuda će? Možda je otkrio da naši uništavaju žito. Čekam konobara. Šteta sad da nisam upoznao sa mojom porodicom, da malo pre su bili ovdje. Znaš koliko sam toga propustila? Ovi moji hoće sve servirano, moram sve sama, razumeš? Pitao sam te malo prije dok si snimala, ali nisam htio da te uznemiravam. Što? Ajde samo na piće. Ne mogu. Što? Ne mogu, moram još neke ljude da potražim. Dođi da upoznaš moj narod, ima i borac. A? Piće, piće za mladiće, stoji tu pašu. Jo, ti si Marko! Kaži ga! Ja došla na popravi. O, vas dvoje se znate. Popiti piće. Ajde. Živjeli. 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 Što se mrštiš? Prvo popi drugu da se ne mrštiš na prvo. Skoro će Fajron, ti jesi ti poručila Sreji? Običao je da će doći. Ej, jebeš ga, kakvi smo mi to ljudi. Sutra kad ga vidiš da mu kažeš, Srem nije geografija. Srem je prezime. Boli. Aj siroma sam, a sam pun poštenja. Ej, bare sam se na ljubio. Ej, barem sam se naljubio, ne. Jeli, a od kojih si nam ti, a? Od ovih naših ili snajka, a? Udavača. Fino, fino. Jeli, a za koga se udaješ? Ova ima ženu i decu. Imam. A ova je izlapeo i mator. Jedina šansa ti je da se udaš za mene. Ovo ti izabrala. Mator se kaže za konja, a za čoveka da je star. Pa sad cirkuliši. Hajdemo, devojko. Hey!
Ovi golubovi imaju jednu gadnu manu. Mogu da lete kud god hoće, preko planina, preko mora. A oni su tu negde, iza trećeg krova pa se vrate. Izobljuti iz dlana. Imaju sreću, a ne manu. Seru po ljudima široko i ne moraju posle da dođu da se izvinjavaju. Postoje razni golubovi. Ima rasnih, ima zanočnika. To su oni što zanoće po tuđim krovovima. A ima i onih divljih. To je ta moja gadna mana što nema ko da me pripitomi. Možda ti je to sreća, a ne mana. Slobodan. Hvala. Hvala. Služi se. Majke, pozivam vas da pre svečanog ručka odamo poštu za pale u minulom ratu. Thank you.
Luka je pao na Batini, grob mu nisam našla. Kaže da ga odnu Dunav. Čovek mi je poginuo u Slavoniji. Njega sam donela. Sigurno vam je bilo teško samo i sa tolikom decom. Marko je jedino ostao sa mnom da mi pomaže. Ovi se svi drugi razišli, poudalo se, poženilo, podlazilo. Svako na svoju stranu, jel ovaj? Moj Pera, on je u Titovoj gardi. Ova Milica, moja najmlađa, to je onako bilo belo dete, gadno na mene. Ali više i školovala se. Za doktora, živi u Beogradu i čovek, njen je doktor. Kažu da je veliko bogatstvo imati puno dece. Pa jeste. Lepo je, jer samo nije lako. Moja sreća je u tom što su moja deca dobri ljudi. Pazuje me, Boga me čuvaju, dolaze, obilaze. I ja odlazim tamo. Bila sam kod moje Milice. U Beogradu žive, onako u lepom stanu, ali tesno, brate, koliko u kavezu. Jako tica, onako. I žure, brate moj, kud žure, koda su utekli, ne znam kud žure. Gledam svuda žure, i u Novom Sadu žure sad. Ne žure baš ku Beogradu, žure. Žure, brate, ne znam kuda. I drže đubre pred kuću. Pa nije lej. Šta će đubre pred kuću? Mi naše đubre sklonimo iza kuće. Od proletos ne idem. Bolesna sam, boledu me noge. Imam reomu. Kosti mi sevaju. A zato oni dođu, često dođu, obiđu me, ovaj, uvek nešto donesu, odnesu. Donesu mi moje unuke da ih čuvam. Nose jaje, meso, živinu, sve nos, pavek nose, moj isto. Je li to vama vruće od naših reflektora, Stina Jovanka? Nije, ni meni nikad vrućina. Ja to volim ovako da se ladim. Nekad malo i odmuva i volim ovo lišće, orajevo miriši lepo. Ima jedna lepa pesma, Široko je lišće, orovo. Znaš tu pesmu? Ne znaš šta boli. Vi ste, Stina Jovanka, bili aktivni za vreme rata, a posle? Znaš ti šta ja najviše volim? Pijace. Što ja volim, pijace. Ja kad odem u Novi Sad ili u Beograd, ja uma na pijace. Volim onaj šarenir, znaš, onako sve boje na gomili, lepo za vidjeti. Volim pijace, to. Strina Jovanka, ja vas stalno pitam o ratu, a vi kao da izbjegavate. Kak tebi ime, devojena? Ti hoćeš da mi ovo prikažemo narodu za dan borca? Ona je divan čovek, ona učiteljica Anđa, kuka kao u petparačkom ljubavnom romanu. A baba Jovanka skapava bez pijaca.
Spakuj ovo, zavedi i pošalji dole u dokumentaciju. A na kutiji da napišem, ovde počivaju ljudske sudbine koje nisu reprezentativne. Moja velika greška je što sam tako važnu emisiju dao da mi snima početnik. Treba deca da mi se igraju revolucije. Hoćeš da mi sutra zvone telefoni? Telefoni zvone već odavno, ali u tvojoj glavi. Zato kod tebe može da prođe samo ono što je afirmativno. Ja nemam prava da menjam legende. Kakve sad opet legende? Jer znaš zašto Marka nisu bacili sa tornja? Ne znam. Pa šta? Zato što nije ni isturen kroz prozor. Dva nemačka vojnika su minirala toranj i nisu dozvolili da se ustaše sa Markom popnu gore. To je podatak. A ti, ako si sposobna kao što misliš, idi i ispravljaj čitanke. Istraživač. Znači, Marko je trebalo da bude bačen, da pogine, da bi bio heroj. Da bi dospeo u tvoj svečani program. Zar nije dovoljno što je trebalo da ga baci? Kakav si to čovjek? Šta ti još hoćeš od mene? Širom sam se otvorio pred tobom. Duva kroz mene promaja! Hoćeš još da protrčavaš kroz mene? Pazi ti da ne protrčavaš pored ljudi i života. I razumi već jednom. I ja sam u toj ravnici završila partizansku školu. Jana! Jel može ovde da se lumpuje? Tiho, ali plemenito. Devojka ima nešto da mi kaže.
Možda imam nešto da prećutim. Znaš šta je najslađa stvar na svijetu? Gorka reč. Kad hoćeš nekom drugom da je kažeš, pa progutaš. S tobom se još lepše razgovara kad malo popiješ. A, ne pijem više. Od kada to? A ne pijem ni manje. E, sad tu fali četvrta ruka. Fali. Ako se ljudi dodiruju samo s polja.